Pa da počnemo. Dobro večer, ja sam Goran Mekić, ili Meka. Ja ću vam večeras pričati o o tome šta smo malo radili prošli put, a to su, kako se kaže, function overflow, overload, ja se izvinjavam, i templatei za funkcije i templatei za klase, kako se templatei koriste u funkcijama i klasama. To je ono što smo radili prošle nedelje, malo ćemo da protrčimo, a ove nedelje ćemo raditi kako na veoma fleksibilan način učitati u nekakvu C++ strukturu JSON i kako ga malo obraditi. Sve u nadi da ćemo jednom doći do toga da da ćemo od nekog API-a tražiti podatke i sad već nešto uraditi sa njima. E sad, prvo što bih hteo da skrenem pažnju su ove dve funkcije koje su print. Ja ovo nekako smatram zanimljivim delom kako može više funkcija da se napiše sa istim imenom, sa različitim argumentima i kako može jel template. Ili kako kombinovati, kako zamisliti funkcije uopšte. Šta sam ovdje hteo da ilustrujem, pošto je telo je glupavo, jel, samo ispisujemo ono što mi je dato u obe funkcije. I ovdje jel, pozivam sa brojem i sa stringom. Jel. Kompajler na osnovu tipa zna da li ovu ili ovu funkciju da pozove. I zapravo šta se desi ispod vode je da on ovaj print preimenuje nešto, print donja crta šlja ovako. I onda kada se izvršava, ne pita se kog je tipa, nego je već kompajler sve pozive jedne funkcije istog tipa zamenio tim imenom i onda idu, ajde da kažemo, kao u CEU pozivi. Nije nešto, kako da kažem, novo. U smislu, već ga je C odradio, pa jel, kada je C++ implementirao ovako nešto, nije na novim konceptima, jel, poznati su koncepti. Template sa druge strane, u neku ruku ovo je template za funkciju i jel, vratit ću se na ovo. Ovo je max, jel, zato se zove get max. Ovo je kako max radi, ali za sekundu ću se vratiti tu. Mi kažemo u templateu neki tip ili ti klasu koju ću ja zvati sad ovdje my type, ovo ovdje, ću te proslediti kad te budem pozivao. To kad te budem pozivao znači ovo. Ovako se poziva. Jel, jedna template funkcija. I kažem, daj mi dva argumenta i ti ovdje vrati veći. Kako vrati veći? Ovo je takozvani ternarni operator. Kako ovo treba čitati? Ovo je kao pitanje, ali ono logičko pitanje na koje može da se odgovori sa da. Jel, zato ovdje upitam kao pitanje je. Da li je da, onda je odgovor a, ako nije da ili ti je ne, jel false, onda je odgovor B. Zato ovo radi kao max. I nešto veoma slično smo imali za klasu. Zapravo nam se isto nam se javlja kako smo koristili ovdje my type na ova tri mjesta, na četiri u stvari, zato što je ova funkcija i vraćala isti taj tip. Tako i ovdje sad konvencija je veliko T da se stavi i u svim funkcijama, pa i u konstruktoru kao u funkciji se T, to veliko, koriste kao tip koji će nam se kasnije proslediti. Šta znači kasnije proslediti? To, na primjer,
Samo malo, gde je, evo ga. To, na primjer, znači ovo. Da, daj mi par floatova. Jel te? I ovako se napravi object. Objekat. Pričam engleski ceo dan, malo bacujem, moram priznati. Ele, mi imamo njegov čisto kao, ajde kažemo neki debug, kako bih rekao, da čisto dobijemo na ekran ove vrednosti. Šta se tu u stvari dešava. I sad mi vidimo ovde da ima, da, ovo je ono što sam rekao da ćemo da radimo. Ovo je sa jedne strane mapa gde u ključ tipa ovog, inače mapa je isto template, jel, zato je u ovim zagradama i može ovaj, očigledno ne mora jedan tip da bude u templateu. Šta hoću reći, ovo je moglo da bude i, evo, lupio se ovako, pa imamo dva tipa koje su u templateu. Ono što hoću kasti ovde, mapa je tako implementirana da ima dva tipa i sad mi smo, eto, slučajno izabrali da su oba string, pošto u string može sve da se upiše. Šta sam hteo ovime da vam ilustrujem je da nekakav key value je mapa. Ona ima i neko heširanje i brža je kada se nešto, do čega ćemo vremenom doći, ovaj, zašto je ona dobra. Ali ovaj, ono što je nama trebalo je da predstavimo nekakav JSON, ka tome idemo. E sad, mapa nije odgovarajuća zato što, vidimo, kada napišemo ovo, kada napišemo ovu liniju, ono što smo mi zapravo JSON-om zapisali je ekvivalent ovako. Međutim, šta ćemo sa nestovanjem, tu nam je problem. I mapa, kao i svaki kontejner u ovoj standardnoj C++ biblioteci, ima size, čisto da vam kaže koliko ima elemenata. E sad, mi ćemo malo da se danas bavimo JSON-om. Okay. Prva linija i o stream. Da. Ovako. Jel te? Najmanji C++ program. Ovo je što ćemo da vidimo. Da je na početku includio streama i int main return 0. Ja ću sad ovdje samo pod komentarom nastavim šta bismo mi voljeli. Voljeli bismo jednu ovakvu strukturu koja kaže jedan, može da kaže broj je, opa, on ide bez navodnika, može da kaže, šta je još validno, nizovi, tako je, pa da bude ovako nekoliko stvari i može da bude objekat, jel, ono što mi zovemo nestovani objekat. Evo ovako. I ovo je ono što mi, da, sad mi se buni, evo ovako. Ovo je ono što mi želimo da predstavimo u memoriji našoj C++-om. Nekakvom pogodnom strukturom. Pogodna struktura dolazi iz biblioteke, za sekund ću o njoj, ali hteo bih par stvari da uradim. Ovako.
Dobro, i slično opala. Slično želim da uradim za objekat. Da imam ovako. Ok. Ovo je ljudima lakše da čitaju, pa je odgovarajuće predstaviti, jel, ovako nešto kada je, pa ja to zovem nacrtati, ali nije uvijek nacrtati, na neki put se svede i na ovako neki tekst, ali da nacrtam sebi nekakvu reprezentaciju, šta ću ja, s čime ću se ja to baviti, jel, šta ću ja to da radim. U svakom slučaju, ono što nama danas treba, ja sam sada na FreeBSD-u, ali nadam se da ćete mi, jel, oprostiti. Hoću reći da će vam biti dovoljno jasno iz ovog primjera kako generalno to ova stvar radi na operativnim sistemima, a ova stvar je ovaj jedan fajl, vidimo da je HPP, i vidimo da nema nikakvih drugih binarnih fajlova, da nema, što znači da je ovo, čak nema ni implementacije ničega, jel, samo ima header, pa se zovu, ovakav tip biblioteke se zove header only, jel, iz očiglednih razloga ima samo header. Ono što je karakteristično za njih je da tamo gde one nisu uopšte kompajlirane, nego tamo gde ih vi u svoj program inkludujete, tamo će biti kompajlirano u tom C++ fajlu. Što za nas realno znači ovaj ovde 0.6 JSON JPP, CPP, pardon. E sada, ajde da čisto iskompajliram ovako kako je. 0.6 JSON. Ok, i ovo naravno nije nešto mnogo pametno. Ono što mi hoćemo da uradimo je, i sada ovo ja mislim da neće raditi, ali sad ćemo da probamo. Kako se zove? json.hpp. Ovako. Ajde da probamo ovo samo da iskompajliramo. Ja vam kažem, ja nemam pojma gde je ovo. Ali prilično standardnoj lokaciji. Mislim, čak i nije bitno da li je na standardnoj lokaciji ili nije. Ono što hoću da pokažem je da možemo da prosledimo, ako želimo da kompajler gleda još negde kada traži header fajlove, onda možemo ovako minus veliko i već putanja, i onda ovo treba da prođe. E sad, vidimo da je potrajalo, a to je zato što i celu onu biblioteku morao da iskompajlira svaki put. Ono što želim da vam pokažem je da je isto tako moguće bez space-a ovde učiniti isto. Korisno je ako neki build alati ili nešto traži jedan argument, ovo je način da se prosledi taj jedan argument. Kao jedan argument minus veliko i putanja. Jel, samo ih spojite. I sad, ovo je zgodno zato što ne traže linkovanje, o kome ću neki drugi put pričati kada dođemo do jedne biblioteke koja traže linkovanje. E sad, ja nisam podesio ovdje da ova Vim sesija gleda u taj usr lokal include, pa se meni ovdje buni, jel, compiler. I ono što je interesantno, zašto ta biblioteka? Zato što ono nestovanje radi, što sam rekao, da ne radi u mapi. Jel, mapa zna samo za jedan
par, jedan tip, pardon, jedan par tipova i ovaj ne ume da, da smesti ni nestovan podatak, ni broj, string i tako dalje. Tako da nam treba nešto malo fleksibilnije. E sad, ova biblioteka je pod namespace. Kao što je std namespace, tako je i ovaj nlohman pod namespace-om. I namespace se zove ovako, ovo ću sad samo da napišem, nećemo ovako koristiti, ali namespace, čekaj, šta ćemo, nlohman, jesam. Ovako. E sad, ovo će nas strpati u, u taj namespace i nije nam zgodno ako mi implementiramo nešto ovdje u ovom fajlu, ono će biti u tom istom namespace, a mi to ne želimo. A s druge strane, nlohman dvotačka dvotačka jesu nije baš najkraća stvar za napisati, jel? I onda možemo da uradimo ovako. Možemo da kažemo kad god ja napišem JSON kao namespace, a ti napiši celo ovo u stvari. I onda ne zagađujemo ovaj namespace time što ćemo mi nešto da implementiramo, a s druge strane nije nam, nije nam veliko za napisati, pa je nekako plusevi od oba sveta, što bi se reklo. E sad, kako bismo mi radili sada sa tim JSON-om? Recimo, ajmo da kažemo ovako, JSON J i anon type JSON, kako? Kako, kad sam ti sad kazao? Sopumo. Ok, ajde, napisat ću celo pa ćemo vidjeti šta compiler stvarno kaže, jel možda ne zna ovaj možda ne zna tip pa se buni. Ajde, 3.14 recimo ovako, da vidimo šta će on sad da kaže. Pa da, kada se samo moj editor buni, ali evo to sad kao radi. Zašto kažem kao, pa mi ništa nismo ispisali, jel? Samo smo u njega strpali ovako neku vrednost. Ono što želim da primetite ovdje je da taj jel, JSON je kratak zapis, kao ono gore, jel? A ovaj, nigde mu nismo rekli kao mapi kog tipa je ono što dodeljujemo. Niti je ono što ovdje stavljamo. Ali to je u JSON-u uvijek string, pa je, jel, to je jasno. Sa druge strane, možemo da uradimo, na primjer, ako želimo nestovan projekat. Evo, ima jedan lijep primjer koji je čitao. Kako se zove, Bože? Ko je čitao Adamsa? Zna zašto je odgovor na sve 42. Ali vidimo da ovo je nestovanje podatka već. Znači, u ovo kako izgleda zapravo u memoriji, kako treba da zamislite je, mi imamo ovako answer everything 40, opa, ne, zaraz.
Ok. Ono što mi sad napisali, dobro, fali pi. Ok, slažem se. Jel, ovako. E, i ovo smo mi sad tu stavili u taj JSON. To je sad sve divno i sjajno, ali ovaj, kako da kažem, kao da i nismo nešto mnogo uradili. Jel, mi možemo i ove nizove da stavljamo. E sad ovo je ajde ovako, evo stavit ću niz koji ima 1, 2, 3. Ovako JSON da izgleda i sad ovo je niz koji ima, ali nije ovo, jer čovjek bi pomislio zbog niza da se ove zagrade nisu, nego ovako. Ovo se zove, jel kao onaj vektor inicijalizacije, odatle je sintaksno ovaj, treba ga tako skontati, jel ovaj niz se inicijalizuje ovim, jel, vektorom inicijalizacije i postaje ovo. E, ali sad ovo je sve divno. Super je što mi možemo da stavimo ovako nešto, ali hajde da vidimo šta ćemo mi da radimo ukoliko treba ispisati taj JSON. Hajde da probamo naivnu stvar. Šta se dobije ovako? Opa. To je ono u suštini što smo mi upisali. To je ono što očekujemo. Međutim, nije najlepše. Moramo priznati, a nije najlepše. I zbog toga što nije najlepše, ja sam, šta sam onda koristio? Dva space. Evo, onda ćemo mu reći ovako. Ovo je tačka dump. Uzima kao argument broj spaceova ovih ovdje na početku. Ili te kako da radi ident. Obično se zove ident. Identaciju. I onda nam on ovako da jedan jedan ispis koji mi sad već mnogo lakše čitamo. Nama je vizualno mnogo lakše da se sa ovim izborimo. E sad, ima jedna super stvarčica koju možemo da koristimo, koja se zove row string literal, jel? Pošto je multiline, šta hoću da kažem? Hoću da kažem da jedno ovakvo, aj samo malo, auto J2 jednako zagrada ova. Dobro, i sad napišem da li mi treba escape, ne treba ni escape, divno. Čekaj. Di ćeš? Ne, nisam to htio. Ovako. Ovo hoće da je ode. Ovo hoće da je ode. E, dobro. Šta sad? Ja mogu da stavim, kažem, ajde neka je ovako objekat. Napravo, nemajmo odmah. Ajmo jednostavno. Broj 3. Ok. I možemo da napišemo, ne, čekaj samo čas,
Ja sam u Brno, aha, zato se buni, pardon. E sad, možda se opet samo moj editor buni. Divno. Da li program puca? Ne puca. Okej. I sad možemo sa njim isto da uradimo. STD, J2, dump od 2 i daj nam novi red. Da, ajmo. Ajmo pa neka odvoji kao prethodnu sekciju, čisto da je nama lakše začitati. I vidimo sad da smo dobili ovaj jako lagano konvertovan JSON, koji kada mi napišemo ovako, kako smo mi navikli da pišemo, jel, ili neki cvrc, ovako, pa kažemo nested nešto opala copala. Ok. Da vidimo šta ćemo sad dobiti. Jel te, očekivano je u memoriji ono što mi očekivamo, očekujemo, uzevši u obzir ovo sad celo je string do ovog donja crta JSON i ovo donja crta JSON mu kaže konvertuj ga u JSON, u ovaj baš ovde JSON i onda to smesti u ovaj J2. A pošto ovaj tačka JSON vraća ovaj tip, onda ovde možemo da koristimo auto. To je ideja. E sad, ovo su neke od zgodnih načina da se parsira string, što bismo rekli. E sad mene zanima, šta ako? Ajde isto i ovdje da stavimo ovako. Šta ako ja sad stavim s jednako i napišem neki objekat. Jedan je jednako dva, evo, može. Samo u JSON-u večeras. Može. Include, ovdje ide include string. Okej. E sad, šta ako mu ja kažem? Mislim da on neće raditi, ali me zanima. E3 jednako S, jesam, mislim da ne. Da, nema šanse ovako. Ali, ako sam ja u pravu, mi možemo da uradimo ovo. A, ne možemo. Okej, mislio sam da i sa podacima možemo da se izvučemo, da ne pozovemo parsiranje, ali eto, kada ne može. Tako da ovo će morati sa json.parse od s. Zatvorimo. E sad da vidimo. Stvarno? A da, zato što ja nisam dobro napisao.
Jel'a, sad ovo... Ovo radi očekio, u stvari da li radi očekio, no ajmo da pogledamo. Ono što sam hteo reći je da imamo taj parse funkciju kojoj možemo da damo, da, evo vidimo, 1 je 2, koje možemo da damo string, da li onaj ceovski string ili ovaj std string, sve jedno, i od njega može, onda će da nam napravi JSON. Zašto sad ovo na ovaj način pričam? Zato što najverovatnije kada radite sa mrežom, na primjer, kada sa nekog API-a dobijate podatak, smestit ćete odgovor kao string, jel, u ovaj std string, pošto JSON je u stvari string, samo je ima pravila, striktanje, pa ima i validaciju i ne može tek tako da se piše, jel? I stvari u tome što taj podatak morate prvo smestiti u string, jer će biti string, jel? U tom formatu ćete ga dobiti i onda se na ovaj način se on pretvara u JSON kao strukturu. Ajmo da probamo još nešto. Ovako. Je tri. Šta ovdje imam? Jedan. Ovako. Šta će se dogoditi ukoliko ja tražim baš specifičan property iz tog JSON-a? Jel da mogu da... To je ova ovdje linija što kaže 2. Znači, mogu da tražim nešto od njega. Ne moram samo da, jel, učukavam, da učitavam u JSON. Jel, ovo je način kako se dobija informacija iz ovog JSON-a, Nlohman JSON-a, da budem specifičan, precizan. I ovo je... Kako ćemo, da, želim da primetite nešto, da ova JSON nije nije klasa, on je, pardon, ja se izvinjam, nije namespace, nego je klasa, i kada klasa implementira statičku metodu ili ti statičku funkciju, onda joj je ova notacija ovako isto sa dvotačka, dvotačka, pa funkcija. Znači, ovo je klasa, pa dve dvotačke, pa funkcija, pa argumenti. Liči na namespace. Pa čisto da imate na umu da ovo je nešto drugo i radi nekako drugačije. I, mislim, iz drugih razloga ima istu sintaksu, ali da, ovo je... Zgodno je ukoliko biste ovdje, na primjer, baš koristili Nlohman ovu notaciju, jel onda ne morate da mislite šta je namespace, šta je klasa. Zgodno je samo pisati. Ja, a mi želimo da nam je sve kraće i sve odmah u životu, pa ćemo napišemo ovako. I ovo je jedna strana našeg programa koje ćemo pisati u budućnosti. Ovo je, ja volim da krenem uvek od podatka. Podatak je, kako da kažem, ako zaznete algoritam, popravit ćete ga sutra. Ako zaznete podatak, nećete ga popraviti nikada. I onda je jako dobro, ukoliko vi problem koji rešavate programiranjem znate dovoljno dobro, da ako ga ne znate, onda ga upoznajte prvo, da možete da kažete prvo što ću da uradim nakon istraživanja je da vidim koji format podataka mi treba. I ovo je, kada radite sa REST API-ima, ovo je, ja nisam našao ništa fleksibilnije od ovog JSON-a. Voleo bih da čujem ukoliko iskoči nešto još bolje i zašto je bolje.
I ono što bih sada bih voleo da ovde stanemo. Možda nije bilo puno, ali sledeće predavanje će biti o tome kako stvarno dobiti neki podatak iz sa nekakvog API-a, pa da nam je ovo jedna celina, da imamo vremena malo da se upije ovde, da se slegne šta mi ovde radimo i onda da krenemo sa mrežom i kako ćemo, šta ćemo i ostalo. Toliko za večeras, vidimo se sledeći put. Hvala na pažnji.